155, idemo dalje. Lejla Čaušević, Sarajevo, 21 godina. Ćao, Lejla, izvoli. Bravo, hvala. Lepimo, ti si moja dobra strana, moja duga posle kiše, a ja teška, ma sebi strana, čini mi se znaš me više ti. Stop. Ne. Lepi moj, kao kiša na nebu tvome slobodna, ali uvek brižno zagrliš i dočekaš ova krila umorna. Kad za dušu ujedem i kada suzom lice obojim, ti me zagrliš dobrim srcem svojim. Lepi moj, ma šta bi bez tebe ja, na čija vrata da pokucam. Прошла.